Marijan, prvo što moram ti kažem to je da smo se uželili da te čujemo i vidimo. Naime, ti kao šampion jedno vreme smo se veoma često viđali. Pa onda je nastao jedan period kada te nije bilo i prosto me je bilo krivo i pitao sam se gde si. Vidim neke druge tvoje kolege koji su uslovno veoma aktivni ili umeli da se postave bolje od tebe, ti si skroman čovek i nikome se ne nudiš i ne vučeš za rukav, tako da jedan veliki šampion je u jednom trenutku pao u zaborav. Meni je drago što si došao. Šta se desilo među vremenu? Među vremenu, po prestanku karijere, da kažem, svoje u kickboksu, imao sam zdravstvenih problema. Tako da je to i u stvari to i označavalo početak mog prestanka te kickboksa. To je bilo razlog. To je bio najveći razlog. Desilo mi se to u Grčkoj, imao sam tih zdravstvenih problema i onda nisam mogao da... Ja sam se vratio i nastavio da treniram, ali ne daju mi da takmičim zbog tih zdravstvenih razloga. I onda si odlučio? Onda sam otvorio svoj klub. U stvari to je bilo pre toga, ja sam i takmičio i vodio klub, kickboks klub Pirot. I onda sam se posvetio samo kickboks klubu i treniranju mladih. Koliko vremena postoji kickboks klub, gde treniraš, ovo može bude dobra reklama, jer niko bolje od šampiona ne može decu da nauči ovom sportu. Tako je. Kickboks klub, prostori gde treniramo su mala sala za borilačke veštine sportske hale K. Tamo treniramo ponedeljak, petak od 7 sata, da iskoristimo ovo naravno, utorak, četvrtak od 8 sata i svi zainteresovani mogu da dođu da se upišu i da treniraju kickboks veštinu. Koliko imaš za sada članova, si zadovoljan odzivom dece? Svi klubovi se otimaju od decu. Kako da ne, pa dobro, deca... Deca su budućnost i svi jure i deca zbog tih treninga i treba naravno da živi sport kroz decu. Kod nas je malo to, kažem, imaju predrasude dosta zato što je to kontakt i sport, pa roditelji još nekako... Da. Nemaju udarci, naravno, prvo mi obučavamo, drugo, mnogo vremena treba da prođe da bi neko ušao i da takmiči, naravno, postoje te mekše discipline gde deca prvo ulaze slično karateu, gde nije toliko kontakt zastupljen, pa posle onda kako napreduje dete može da radi te ringovne discipline, naravno, za decu je puna zaštita, kaciga, guma. Da. Ti imaš, pretpostavljam, početnike i imaš one koje si već spremio da budu takmičari? Pa imam i znači djecu treniramo, da kažem, Ognjen je naprimjer sad jedini takmičar koji pravi rezultate, ali imam u pripremi još nekoliko takmičara mladih koji će da krenu da takmiče. Za kickboks je potrebna oprema, sam finansira sve? Ti neko pomogao? Uglavnom imam neki mali deo budžet opštine. Dobijaš malo? Da, dobijam malo. Koji naravno pomaže tu, ali nije dovoljno, pošto su to stotine hiljade, ja ne mogu da platim deo kotizacije, ovo koje su 50.000 i malo za takmičenje, poslije jurimo lepo. Oprema, sve ostalo. Oprema i ostalo. Dobro, pomenuo si njega, ja sam mislio da prvo zaokružimo tvoju priču. Dakle, samo da kažemo da u ovo vreme sva zainteresovan deca, koji uzrast otprilike kod tebe trenira? Pa najbolje je da dođu, naravno, deca možda dođu i ranije da se igraju tu od 8-9 godine, najbolje pošto već tu imaju pažnju. Već se formiraju polako. Da, da mogu da prate, da naravno to je sve igra u početku, a kasnije da se to na tom polju ozbiljnije i radi. E sad, idemo na onaj takmičarski deo. Kaj nas je, hajde sad da se sam predstaviš kako me ozbiljno gledaš, čovječ. Kako se zoveš? Ognjen Antić. Ognjen Rančić. Antić, Antić. A, pa, tata Marijan Antić, naravno. Koliko imaš godina? Imam 10 godina. Dobro, tata je otvorio klub i počeo trenirati i naravno poveo i sina. Koliko vremena treniraš? Oko godinu dana i napravio sam mnogo dobre rezultate za te godine. Šta do sad, koliko imaš, pa ćemo onda da izvadimo ove medalje koje si sakrio dole, ne vidi se, da je tako, da ih snimimo. Ajmo prvo, koliko do sada imaš takmičenja? Možda se sjetiš.
takmičenja... Koliko mečeva imaš? Mečeva imam 10. Bravo. A jesi bio na prvenstvima Srbije, gde, šta, turnirima? U boksu sam bio na prvenstvu Srbije, izgubio sam u finalu. U kickboksu sam išao na prvenstvo centralne Srbije 3 puta i 3 puta sam osvojio zlato. E sad, ove medalje, ajde malo mi pričaj, evo da snimim ovu diplomu. Ognjen Antić, pionir, u full contact, bravo. To je bilo u Prokuplju. Da, to je bilo da. U subotu. A ova druga? Dve nedelje u Novoj Varoši smo osvojili. U Novoj Varoši. Low kick disciplina. Da. Ajde sad mi ispričaj o ovim medaljama. Koja ti je draža? To je? To su Novoj Varoši full contact. Da, ajmo prvo, koje takmičenje bilo prvo? Prvo takmičenje je bilo u prvenstvu centralne Srbije low kick u Novoj Varoši. Radio sam 2 meča protiv jednog iz Kosovske Mitrovice i Vosavatić iz Niša. I? Pobedio sam, osvojio sam zlato. I osvojio zlatnu medalju. Kad bi te neko pitao koje su, da ne pitam tatu, posle ću to, koje su tvoje osnovne karakteristike? Kako doživljavaš kickboks? Šta ti tu najvažnije tokom borbe? Najvažnije mi je da čuvam glavu, da ne primam udarce i da zadem što više. Koje su njegove takmičarske osobine? Ako bude na tatu, stiće daleko. Da, pa pošao je mojim stopama. Ima, da kažem, dobre predispozicije za kickboks. Meni je najviše draže, manje više predispozicije, to jest mnogo su bitne, ali najviše mi je drago što koristi glavu u toku borbe. Ne srlja, ne ide samo bez veze da baca ruke i noge, nego razmišlja, pripremi taktiku koju se mi dogovorimo pre meča. To ćeš da radiš, to ćeš da radiš. Pošto on 32 kila, radio je, evo, kategorija od 32 do 37 kila, sve je radio teži po 4-5 kila, protiv i stariji godinu do 2 dana. Pošto on tek, on sad sledeći godin ulazi u pionirski uzrast, 10 godina ima, a već kod nas je u 11 godina krećemo u pionirske, ali evo na centralnoj Srbiji... Inače, takmiči koliko vremena već? Pa, znači, godinu dana, prošli smo... Godinu dana. Ovo drugo takmičenje, druga medalja, kamo da je vidimo... Nemoj pogrešiš. Isto zlato? Isto zlato. Pa ti si bre pun zlata, čovječ. Kad si to osvojio? To sam osvojio u subotu. Sad u subotu? Da, išli smo u Prokuplje. Imao sam jedan meč protiv Luku Mladenovića iz Junior Vranje. I očistio si ga? Pobedio sam ga. Koji su to rezultati? Kako dobijaš te meče? Koliko je bilo, pamtiš? Ne idem samo napred. Igrem se... Taktički, sigurno tata pripremi taktiku i da, ti onda... Da, pripremimo taktiku za meč. A je se tata ljuti nekad da ti ne radiš onako kako ti on kaže? Pa da malo podvikne. Ljuti. Ima i to, a? Ima. Dobro, treniraš stalno? Da. Ideš u školu? Idem, odličan sam đak. U koju školu? U osnovnu školu Sveti Sava Pirot. Kakav si đak? Odličan. Odličan, to se vidi na tebi. Dobro. Je se bavio još nekim sportom ranije malo? Bavio sam se gimnastikom i tamo sam postigao mnogo dobre rezultate. Sad sam prešao na kickboks. Sva deca vole fudbal, tebe to ne interesuje? Pa malo. Igraš ovako? Da. Da. Navijaš za Zvezdu, jel da? Za Partizan. Nemoj to da mi samo kažeš, molim te. Sad si me ubija. Dobro. Marijane, kako su planovi dalje? Pretpostavljam da će se uskoro uključiti još neki takmičari. Šta dalje sledi? Ovo je centralna Srbija. Hoće li biti državnih prvenstava? Ovo je centralna Srbija. Kažem, u kickboksu ringovne discipline, teža disciplina, da kažem, da. Ne postoje za pionire nikog uzrasta. Nego već kreće od kadeta, to je od 13-14 godina. Ovamo u centralnoj Srbiji, da kažem, to je podsavez, da. Koji naravno... Polako sprema decu, da, to je dobro. To nije samo jugoistočni savez, tu jug ranije, nego je sve do Beograda, samo je Beograd i Vojvodina nisu u sklopu tog saveza.
znači tu i Šumadija i ovo sve do Beograda, kažem, ima tu dosta takmičara i kvalitetnih takmičara i predsjednik Centralnog savjeza Srbije, selektor, jedan od glavnih trenera reprezentacije, tako da, kažem, dosta, mi imamo jug i centrala, imamo dosta dobrih takmičara, ovdje se radi, da može da se dobro, da se odmere te snage i da se radi dobro sa njima. Se ne plašiš, to ima ponekad, se ne plašiš meča, pa, da te neko lupi malo, da te zaboli. Pa ne plašiš. Ima li suze? Nema suze. Ne. Muškarci ne plaču. Ne. Ne. Dobro, kad se vratiš, kako reaguju u školi, si odneo medalj, ko ti je učitelj, učiteljica? Učiteljica mi je Nataša Živković. Odlično. Aj sad drži jednu u jednu ruku, tako, drugu u drugu ruku. Malo se isprsi da vidimo i medalje, tata će da ih podigne. E, tako, to mi treba. Svaka ti čast. Ništa, ja vas očekujem uvek kada bude takmičenja, Marijane, na tvoje smo strani. Poštujemo sve ono što si nekada radio. I ovo je dobro. Borilačke veštine vaspitavaju decu, vaspitavaju duh, dalje socijalizacije i tako dalje. Deca se druže. Ovo je za našu decu veoma značajno. On je tuča, ovo je vaspitanje da ne bude tuča. Ne, ovo je daleko tuča, kažem, i ovde kanališu svoju energiju. Ne, ovde se deca ne uče za tuču, ovde se deca vaspitavaju da se ne tuku. Tako je, da sve prepreke u životu, da kažem, na mnogim tim poljima pomaže sport i generalno borilački jača i telo i um. Borbeni duh. Borbeni duh se stvara, takmičarski duh se stvara. E, sam radiš, imaš nekog s tobom? Sam radim, imam tu naravno, da kažem, nekoliko kolega, to je dobrih drugara koji smo takmičili sa mnom i u nekom periodu i sad su tu. Jel ti sportski centar izašao u susret za ovo ili plaćaš korišćenje hale? Ne, koristimo halu sportskog centra i zašto smo tu. Kad ćemo da vidimo Ognjena na sledećem takmičenju? Mogu ja da kažem to da se umešam, pošto on je upoznat. Da, to tata vodi računa. Da, od 1. do 3. decembra u Nišu je međunarodno takmičenje. Balkan Best Fighter se zove, gde uključuju sve države tu regiona, Makedonija, Slovenija, Bugarska, Hrvatska, ima dosta i on će tu da nastupa. I nastupeće i u toj mekšoj disciplini gde je na prošlogodišnjem takmičenju isto decembra osvojio zlatnu medalju pobedivši Makedonca u finalu. Bravo. Isto, nismo spomenuli te medalje, ima on i, kažem, od međunarodnih takmičenja medalje pobedio Makedonca u finalu prošle godine, ali da kažem, to je mekšin. Trebalo bi ti veliki kofer za sve medalje. Jel kući to stavljaš na zid negdje? Pa... Da. A? Da. Šampion, evo ruka. Čekamo da se vratiš sa ovog takmičenja, pa ćemo ovde ponovo se vidimo. Važi. Marijane, neka je sa srećom. Hvala. Svi koji žele od šampiona da uče, roditelji, dovedite decu i bit će u sigurnim rukama. Neka je sa srećom. Hvala. Srećno. Hvala.